znaš, on ne želi da budemo u nikakvoj svađi, nema ni potreba, ali meni nije baš ni lepo da s njim tako sedim, kao blejimo, sprdamo se, znaš, ali juče smo bili, mislim, ljubili se, voleli se, jebote, znaš, ne mogu ja s nekim da, s kim sam bila u vezi, kog još uvijek volim, kao da budem... Vidi, koliko god da kažu, zgotive se ovde, brate. Tebe su zgotivili njega, voleli vas ljudi, voleli da se druže sa mnom. Došla Kija i vremenom su svi nije bacili nego distanca, ćemo mi sve poznavali. I onda si izgotivili ljudi i nju, kapiraš šta ti kažeš? I ne zna gde će, šta će, i onda se tako pravi. Najbolje kad si neutralan i ne... Nije, pa ja mogu sad da pričam, ali znaš kad ne našem se dobro. Navikla si se tako s njim, to i... Da. Ne, nego ja sam psihički loša i onda nekako ne želim da nemam želju da razgovaram s ljudima. Držiš u sebi to. Nećeš da praviš histeriju, da se blamiraš, pa ti nekad izleti to, pa jeste, ti izađeš čista, ćao, zdravo. Jer što će tebe ljudi da smaraju na ulici i gotivate i ne gotivate neki, to je normalno. Ali nek uđe oni da vide šta je ovdje. Tako je. Ali mi ne deluje meni da je Slobak to nešto namjerno radi. Ne znam, ne mogu, ja to ne mogu sebi da u glavi, da lutujem, to sad će da ti se zaboravi i oprosti, mislim da ti narod, kad pogledaš šta te bole za narod, ali lakše ćete ljudi, nećete ljudi toliko suditi da si s njim pod ruku kao odavde, to je realno. Izaćeš sama i lakše će da se to zaboravi i lakše ćeš da ispričaš šta, kako desilo se u realitiju, zatvoren prostor za ljubav, nećeš da se pravda što je istina. Na njegovoj glavi. Možda i kad izađe i razvede se od nje, ne bude ni s tobom, ni s njom. Samo neki, ja mu želim svu sreću ovog svijeta. Šta god. Tebi je sad u glavi, šta tvoji... Ma meni samo riđam napolje, ja znam, moji su ogorčeni. Pa sigurno, pa svako bi bio.